Dobar dan, dragi moji. Evo, danas ću da vam spremam jednu, u stvari meni ću da spremam vama da pokažem jednu supicu, isto jako zdrava, sa knedlama. Znači, za ovo nam je potrebno, sad nisam ovdje prinijela, poslije ćete vidjeti za knedlu sa grizom. Znači, potrebno je ovako, stavit ću 3 mrkve, stavit ću praziluk, ja mislim da je to jedan ceo, pošto ja to kupim ovako jedno pakovanje u prodavnici, kao za supu sve, celer. Znači celer, potrebno je paštrnak, jedan deo, i potrebno je cvjetovi od karfiola. E tako, znači to nam je potrebno, i naravno voda, posle isto kockice za supu, kao što i uvek stavim, znači ovo prirodno. E sad ću ovo sve da oljuštim i onda da stavim unutra da se kuva. Eto tako. Da, stavit ćemo isto i testo za supu, to sam zaboravila isto. Znači, vidjet ćete poslije proces samog pravljenja, pa polako, jedno po jedno. Evo, dragi moji, vidite kako sam isekla ovaj praziluk. Znači, najprije sam ga isekla, pa sam tek onda oprala, kao i uvijek što radim. Evo ovako, na te tanke neke režnjiće. I to ćemo poslije tako da stavim u supu. Evo, sad idemo dalje, znači da seckamo. Sve normalno seckajte onako da možete, da, što se kaže, sa kaškom da pojedete. Znači ovo ćemo ovako na lutiće. Ako je malo veća mrkvica, onda presećete, pa onda. Znači jednostavno po vašoj želji kako vi želite. Nebitno je totalno kako. Evo vam je malo veća, pa ću da stavim ovako na pola. Znači, samo da vam pokažem, eto da ne moram baš ono da... Znači, ovo celer, znači isto iseckate. Kažem, to je po vašoj želji kako vi želite. Znači, ne, totalno je nebitno kako ćete da sečete, kako vi više volite, da li na sitnije kockice, da li na krupnije kockice. To je sasvim, sasvim nebitno. Znači, važno da, da se stavi u supu. Inače, ovu supu... Normalno, uvijek sam pravila pre sa mesom, znači ono dok smo jeli meso. Sad više od nas skoro niko ne jede meso, pogotovo samo jedan sin, stari. Evo, on ponekad pojede i to je sve. Mlađi ne jede već dugo isto. Ja sam isto prestala kad sam se razbolila. Tako da, mogu ponekad da pojedem, ali to je samo kad odem u Srbiju, znači ovdje ga ne mogu jesti. Znači, totalno je... neukusno. E tako. Ali u Srbiju kad odem isto tamo gdje znam da je zdravo, da šta jede. Kod moje mame. E sad, znači, paštrnak isto tako. Znači, kako vi želite, po vašoj želji sve. Ovo ćemo sad sve da stavimo u šerpu. Znači, sve stavljam u šerpu. Odmah. Mrkvica je baš neka tvrda. Eto. Sve smo isekli. I kažem, sve stavljamo sad u šerpu jednu, malo veću. Tako da ima za sve. Evo ovako. I sad, znači, u to sipamo vodu. Posipat ćemo još. Eto, još možda malo. Kao normalno kad pravite supu. Možete odmah da dodate tu i kockice. Znači ja to odmah dodam sve. Tako da kad se počne kuvati, da se kuva sve zajedno. A i lakše vam je sve odmah odjednom da stavite. Evo, stavit ćemo 3, znači 3 ove zdrave kockice.
Eto, dragi moji, sad znači ovo stavimo na šporet da se kuva. A karfiol ćemo da dodamo malo kasnije kad ovo bude već onako na pola kuvano, zato što se karfiol uvijek brže skuva. Samo ćemo da ga iskomadamo na manje cvetiće, tako da kažem da može da se jede normalno. Danas ovu supu nećemo praviti kremastu, nego ćemo da ostavimo ovako kako jeste. Posle ćemo još, znači, posle ću da pravim još grick knedle. Dodat ću još malo peršunovog lista unutra, soli naravno, bibera na kraju, ali kao prvo da stavimo da se kuva. Evo, znači, stavila sam na šporet, sad ćemo da poklopimo i neka se kuva, pa otprilike, ja mislim, pa recimo, ajde, 30 minuta, 35, reći ću vam ja na kraju tamo koliko bude. Otprilike tako ja mislim da se kuva. Nisam nikad merila vreme, ali mislim ne toliko. Reći ću vam ja uglavnom na kraju tamo. Eto, poklopimo i čekamo. Evo ovako, dragi moji, povremeno pogledate kako se kuva. I nakon otprilike 20 minuta dodajte i karfiol. Evo vidite kako sam ga sitno sam napravila, sam znači male skroz ove cvjetiće. Evo ovako. I to ubacite znači isto unutra u supu. Evo ovako. I sad nek se to kuva još pa jedno 5 do 10 minuta. I onda ćemo da vidimo dalje kako ćemo. Znači ostavimo opet, poklopimo. Smanjila sam, znači ringla je, kod mene je 9 najjača, ja sam stavila na peticu, tako da se polako krčka. E sad nastavljamo dalje, pravimo knedle znači. Evo ovako, ja sam već jedno jaje ovdje razbila i sad ćemo da ga izmutimo. Tako dobro da se izmuti. Dodat ćemo samo malo morske soli, samo malo. I dodamo sad tu samo jednu možda malu kaškicu maslinovog ulja, tako samo malo. Možete i obično ulje, ne mora maslinovo, ali ja sam sad stavila maslinovo. I dodajemo griz. E sad, griz ja ne znam, ja nikad nisam merila nešto. Ajde, sve zavisi od jajeta, ne mogu ni da izmerim. Znači sve zavisi od jajeta koliko je ovako. Ja ću vam samo pokazati koja je gustina otprilike. Ovako, znači treba još. Sve dok ne bude onako između gustog i otako malo da nije gust. Evo ovako. Evo, kao što vidite, znači ostavite ga malo ređe, nemojte da bude jako gusto i ostavite par minuta da odstoji. Evo ovako. Znači vidite kako izgleda. Evo. Niti se lako odvaja, niti teško, onako baš sam, evo vidite. Znači i sad tako ostavite par minuta, jedno 3-4 minuta, možete i 2-3 minuta, znači tako je nebitno. Do 3 minuta ostavite da odstoji i onda ćemo sa malom kaškicom da vadimo knedlice. Evo tako, dragi moji, sad da vam pokažem, samo neću baš jako onako blizu da mi bude telefon. Znači ove knedlice su odstale malo tako, znači odstojale su. I sad pravimo sa malom kaškicom, znači malom kaškicom najprije ćemo da stavimo u supu, tako da zamočimo da bude ono, kako se kaže, mokro, da se ne bi posle lepilo. I stavljamo male knedlice, znači u stvari možete staviti koliko vi hoćete, evo ja otprilike ovako. Tek da su, možete staviti vi i veće ovako, evo nema veze, možete tako znači i veće. I kako vam paši, samo brzo stavljajte unutra. Jer one se jako brzo kuvaju. Evo ovako. I budu jako mekane i ukusne budu. Baš ukusne.
Možete vi da stavite od dva jajeta ili koliko vama treba. Uglavnom, samo kažem vam, najvažnija je ta gustoća, koliko da vidite samo koliko je, da ne bude pregusto, jer ako bude pregusto, onda su knedle posle jako tvrde. Eto tako. Znači, ovo je gotovo. Evo vidite. I sad se polako kuva još jedno možda 5 minuta. Ali u međuvremenu ćemo da dodamo još i testo za supu. Znači, dodat ću malo, pošto mi volimo sa testom više nego samo sa knedlama. Znači, stavimo mešano i knedle i knedlu, znači i testo. Evo, prilike ovako. Jedna šaka. Dve šake prilike i to je to. Dosta. I evo ga, nakon 5 minuta supa je gotova. Knedlice su gotove, sve je unutra. I super izgleda, a ukus mislim da je ekstra kao i uvek. Samo da znate, dodala sam unutra još malo bibera, mlevenog, pošto sad ne mogu da vam pokažem. Znači, dodala sam malo bibera još i dodala sam još malo morske soli. Znači, morske soli normalno. I to je to. Znači, supa je gotova. E, sad još samo da prezentujemo na tanjir sa peršanovim listom. Evo, dragi moji, kao što vidite, supica je gotova. Stavili smo na tanjir. Od ozgo, evo, ja sam isleckala, znači, peršanovog lista. Od ozgo malo stavimo. Možemo staviti tamo isto, kad postavite na sto. Znači, ja imam, evo, sveže, samo da vidite, sveži ovaj peršunov list. I, dragi moji, supica je gotova, kao što vidite. Uf, malo je vruće. Malo je vruće. Evo, samo da vam pokažem kako izgledaju knedle. Znači, knedle su jako, jako mekane. Vidite ovo, gledajte. Pre mekane su i pre super su. Znači, eto, toliko, dragi moji. Pa, nadam se da vam se supica dopala. Ako vam se dopalo, napišite nešto u komentar, ako ne, onda ništa, do sljedećeg puta. Eto, ljubim vas i pozdravljam, do sljedećeg puta, ćao!